Kaci, daj da vidim šta piše u toj knjizi, molim te. Bježi, moraš neka kletva, neš. Zarobljen si, jedan korak te dijeli od izlaza, ali si onda cijeli život začaran i proganjaš se dok ne umreš. Drugi izlaz je hrana, jer ćeš umrije bez nje. Zli duh. Ja neću umre! Kuras, pa ti znaš šta ovo znači, nosi tu knjigu od mene! Neću joj da više, uzmi tu knjigu, briga me, neću više da imam tu knjigu za se. Pa to ću ja sa knjigom, to će, bježi ti! Kaci, nosi je, bola od mene! Nosi je od mene, neću! Kaci! Ja vrati unutra! Evo čest gore, evo gore čest! Uzmi ti, ja neću! Aj ti, brate, aj molim, nemoj se... Šta ti ja licim na pokusno kunića, šta ti je? Šta sam ti ja pokusni kunić, ja? Ma ja, jesi pizza, evo sad ću ja! Ajde s dva lica, čekaj, a onda ja ipak moram. Ide, dobre, ja ću ovdje. Ali ne možemo otvorit, buraz. Mjesto to ono, a? Ne možemo otvorit, morat ćemo ga... Aj, uništit ću ga onda. Ništa udarat ću ja sa ovim. Da vidimo šta ima. Pa joj nekak nješta. Brate, imamo shears, imamo wooden eggs. A šta će nam, brate? Šta će nam to? Ne znam. Alo, ima li koga? Brate, ne moramo s vam to vam doći. Evo ovu, evo uzeć. Buras, neću glavu razbijem, budalo te čovjek umro. Stani, da vidim šta kaže vam. Jaj, jedan korak te dijeli od izlaza, ali si onda cijeli život začaran. Rukle to blago. Čekaj, jedan korak. Ako smo tu našli... Sine! Aj, kaci! A šuti, nemoj mi paniku stvara, bola! Glavu ću slomiti, jel ti jasno? Ali ja ne htjeli umret! Šuti! Nećeš umret! Izaćemo odavde! Riješćemo se mi tog zlog duha. Slušaj me. On kaže jedan korak. Odavde. Znači, nema ništa. To mora... Pa kaki koraci? To je neki znak! Ma to je neki znak! Ovo je sve obsidijan! Pa ko će to slomit? Nemam pikek za to! Čekaj, ali što bi nam dao ovdje pikeks? Čekaj, ajde da srušim i ovo. Buras, ne! Si ti naravno, ne bježi! Šta sam? Šta sam uradio? Aaaa, ne! Ma budalo! Šuti, bola, nemoj mi stvara nervozu, probudit ćeš ga, zaćeš ga opet vamo. Čekaj, stani. Buras, šta? Vidiš ti isto što i ja? Ovo je nešto drugčije, šta je ovo? Te stavi da svijetla. To je ovo! Buras, meni strah. Nemoj dira to. Molim ti, nemoj. Samo nemoj dirat! Buras, umrit ćemo! Nemoj dirat to! Šta je ovo? Buras! A zato nam je dao i šir, znači... Ne. Ja ću, brate, ovo slomit. Buras, ak ti ja... Nemoj! Uf. Nemoj! Ne diraj to! Moram, šuti! Idemo! 3, 4, sad! Rupa! Brate, izlaz! Buras, pa meni je strah proći tu. Idem ja prvi. Drž mi fig. Brate, dole sam put neki ima. Ide ja kod tebe, dolazim. Ajde, evo slučaj, čekaj, možemo s ovim. Buras, ovdje krvi ima, ne bi ja išao dalje. Šuti, idi samo sa mnom. Idi samo. Kako ćemo ovo? Brate, izlaz! Dođe, brzo, izlazi! Gdje je naša kuća bila? Ide za mnom, aj za mnom, idemo kući. Idemo kući. Brzo, gdje si, nemoj mi se gubit, molim te. Ajoj, idemo uzeti one sve stvari tamo. Buras, ljudi moji, pa šta se ovo desilo, ne mogu da vjerujem. Brate mili, ne mogu vjerovat da su nas ovako napali. Ajoj. Uglavnom ljudi, danas imamo jednu jako ozbiljnu epizodu, pošto nas zli duh proganja, pošto ne znam zbog čega, ne znam šta smo mu skrivili, ali nadam se da neće biti ovako kako je napisao. Uglavnom, lajkujte ovaj video, pretplatite se na kanal ukoliko ste novi i upalite to zvonce, da svaki puta budete obaviješteni kad budem izbacio ovu epizodu, tako da nemojte to zaboraviti, ali naravno ne brinite, sad kad se vratimo kući, točnije ako pronađemo kuću, idemo brzo i napisat ko me zapratio na Instagramu, tako da idemo, kaci, jel idemo? Ajde. Šta ti je bježi, ko mora bez glave? Pojedem ovo jadno mjesto što imam. Čekaj. Ideš li? Ajde, brzo. Nemoj sam izostaja, molim te, znači... Ako se jednostavno... Brate, pa znaš šta to može bit? Ubit će nas jednog po jednog! Znam sam da idemo prema našoj kući. Neće umret. Buras, kakva je ovo kletva, šta je ovo, šta radi ti? Ne znam. A brate, šta nam je ostavio? Gdje je kuća?
Pa vamo, ja mislim da je. Vam. Pa gdje ovdje idemo na snijeg, pa nije nama kuća ni na snijegu bila. Pa kakav snijeg, pa da ti ništa popio. Ovdje snijeg, jel? Ma nije bolan, čini ti se. Uraz, još jednom reci da sam išta popio, ruke, noge ću polomiti. Pa mi smo se zezli, mi smo se zagubili kace. Ne! Stao sam ja, pa koga ja slušao? Ajde, idemo se vratit tamo onda. Idemo se vratit. Al dao mi je brate napitak neki, al kaže da, kao da har neki imaš. Neku harizmu dobiješ, oš probati to. Bješ, što je normalno, bješ. Aj probat ćemo onda tamo. Probat ćemo onda tamo kad dođemo. Ja nisam probao. Dobro, ja nisam pao. Jo, nemoj mi se smijat u ovim teškim trenucima, znači izudarat ću te. Kaci, evo vratili smo se vamo, ali ja sam mislio da smo izašli na ono isto mjesto. Pa dajdemo samo, gdje smo mi to izašli? Čekaj, ovdje smo izašli. Brate, bio je neki znak, ja to nisam pročitao. Pa bježi sa znakovima, više mi ih je... Šta kaže? Ovo nije kraj. Brate, kaže ovo nije kraj. A bježi, nemoj to govoriti, još da me proganja. Oj, brate. Ajde, čekaj. Gdje smo, brate, ja mislim, dođi vam, mislim da je sve van druge strane. Mislim da smo na drugu stranu izašli. Dođi brzo vam. Brzo. Gdje da ovo slomimo. Brate, ideš li za mnom, gdje si? Pa tu sam, evo me. Šta je ovo? Ovo, vidi krave. Šta je ovo? Pa Buraz, šta ti misliš, šta bi joj bilo, vidiš da je... Ma nije dobro još. Evo vam, evo ne bakli, brate, vamo je kuća, dođi, brzo. Buraz, u kojoj smo mi to špilju ušli, šta je to? Ne znam, ali nikad više ne ulazimo, znači nikad više u to nećemo da uđemo. Idemo brzo kući uzeti sve stvari, znači da se možemo zaštiti. Uskoro će čak i noć pasti. Čekaj me. Pa di si? Evo, tu sam. Pa evo, morat sam pojest da mogu trčati. Tu sam, ajde. A, ostaje sam bez energije. Ajde. Jes dobro, čekaj. Jesam, dobro sam. Trebamo ići. Vam. Gdje? Vam, evo ga van kuće, imamo one kuće, dobre. Znači pronašli smo selo, tu. Znači, ok, sad se možemo lagano vratit kući. Onda kuća nam je lijevo. Nije, desno Buraz, desno, vamo, desno. Vidiš gdje sunce tamo zalazi. Dobre, evo vode. Joj, evo laknula mi odmah Buraz, jel ideš za mnom? Nemoj sam zagubit Buraz, otećete. Meni je laknulo kad se vraćamo na isto mjesto gdje. Čekaj. Onda to je sve krenulo. Sad će njega pomoć van sa sobom da nas štiti. Dođi vam. Aaaaaaaj, beži brate, ovo nije normalno. Beži! Joj, šta ovo bi bolan? Šta ovo bi? Ovo grmljavina neka. Aj, joj brate. Šta je ovo? Aaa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 a
ideš li? Nemoj, molim te, brate, da te izgubim izvida. Ufatit će nas samog. Nevo kiše. Nevo kiše, proklijete. Ne. Evo ga, bježi. Čekaj, ajmo spavat. Možda kiša prođe do ujutru, buraz. Ajde. Buraz, alo, jesi dobro? Jesi dobro? Alo, šta je ovo, brate, bilo? Pa ne mogu da vidim. Ajde, doći vam. Idem, uzmi sve svoje stvari koje si imao. Ja uzmam sve svoje. Jer ovo ovako, brate, ali mi smo sami na serveru, ne kontam, brate, pa šta se dešava ovo? Pa šta se dešava? Ne znam ja, ali ja znam da će nekom ruke i noge potrgat za ovo. Ovo na ovome sigurno neće ostati. Čekaj, ja moram da samo ove svoje ljude da pozdravim, pošto ne bi bilo fair prema njima. Idemo ovako. To je to. Na njima ćemo napraviti. Evo ovako, sklon ćemo i ovo. Čekaj, di mi je sad znao, brate, sve stvari nestaju, pa šta se dešava? Kad si, ja sam vam zapisao svoje ljude. Možda vidiš, joj vidi ih tamo. Je, trebalo mi njih zatvoriti. Veliki pozdrav za Lazara, Savića 23, David 5, Rović i Sara T16. Hvala vam puno od srca što ste zapratili mene i KC-a. Naravno, ako i vi želite da budete u nekom od idućih klipova, kao što su i svi ovi ljudi, brzo nas zapratite na Instagram, imate dole linkove u opisu. KC moj, mi moramo ćemo na vrat pod hita, znači ako ovako nastaje... Joj, čeka nas tamo veliki pauk. Ajdemo brzo. Znaš ti da je tamo ukleto? Pa zato ćemo ga i dovesti tam kod mene, bar da ga ima na vidiku, jer ako on opet, brate, ne znam... Brate, pa šta je više? Šta je više s ovim? Jesam ponio? Dobro, imam. Imam ja sve. A kako ovako sa sikirom? Kaci? Brz! Pukao prozor.
Brzo vadi čomana, idemo! Vadi čomana, brate, šta je ovo? Jo, dođi. Ne, čuješ ti ovo, brate. Jel imaš ti lid? Pa, nemam, brate, nemam ništa. Pa, sjesu na njega, samo ga vadi nazad! Pa evo ga, pa, tu je. Pa zašto ne mogu ovo ovako brzo udara, buras? Ja pa šta si ti uradio? Ja ću. Pa ti ja si ovo pojačao nešto. Gle, kako to? Nisam ja pojačao ništa. Neko? Malo samo, pa malo. Pa tač, ja samo... Gdje, vadi ga, vadi ga. A vidiš da ide ovo lagano. Ajde. Aaa, vidi, vidi, vidi. Uraz. Dobro, dobro. Aj, ovo sad sporije ide. A šta radiš, ti rušiš kuću? Hoću da izvuče čomana, bolan. Razumiješ? Pa moći ga i tu kroz oda da si mogu ga pojesti. Ma ti, šta sam bo mogu? Ti, u crno si me zaveo. Evo, vidi. A ja, budale, sad ga ja izvuče. Šuti, nijećeš maksati od njega. Aj, umrijeće mi! Umrijeće! Šta će umrijet? Budalo jedna, pa de ruši to tamo. Ne sjedaj slučaj na njega. Evo, jesam. Evo imaš put tu gore. Uraz. Šta si ti ovo uradio, međede jedan? I ne. Molim. Šta je sad bilo? Čomane, vani, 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 idi, vani, idi, vani, idi, bolan. Ma vani, idi, bolan, pa. Evo ga, dobro je. Šta je ba bilo, vidi ovo, ne može izaći. Idemo, idemo. Pa brate, šta udara više? Šta je ovo? Ne, sruši ovo iz na mene sam da ga izvučem, bola, ne mogu. Ne. Evo. Ti ne. Bježi, bježi, bježi. Bježi. Pauči da ovdje stoji, šta je ovo da? Stani, bola. Pa šta se više dešava? Stani. Bježi odavde, znači dok te vidi, ja ću poručiti ovo, ali nešto se dešava. Ja izlazi, izlazi čumane. Ala, brate, ali udaraju gromovi. Ma izlazi, ja čumane, nazad. Ja izlazi, idem. Vidi ovo. Ne mogu više. Stani, bola. Ubit će me, KC, ubit će me. Dobre. Aj, uj. Uči, KC, nesto. Ne opet, ne opet, kiša, pa šta je sa ovom kišom, ljudi, više, pa ne mogu vjerovat. Idemo izaći. Pa ne mogu izaći. Pa šta je ovo, bola? Pa gdje me KC napustio? Di mi ono. Idemo ovo brzinski srušit. Ajde, bola, brže, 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 da te vratim samo kući. Ali nemam lida. Ljudi moji, nemam lida, to je najveći problem. Kako ću ga onda... Šta je ovo, brate? Kace, pomaži, brate, pomaži! Šta je ovo? Pa ne idem tamo! Alo, upadaju u kuću, pa kiša ne, pada! Ne, ne, brate! Ovo je prokleto nešto... Ne, vratio mi se čoman, brate! Brate! Sve se ruši, sve se ruši, brate! A ne mogu ga ostaviti, čomane! Ne, brate! Ne! Ne, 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 ne. Bježi, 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 Tine. Dolazim, dolazim, brate. Dolazi. Gotovo, znači nema, brate, mi moramo se vratiti tam kući. Ovo je ukljeto. Ovo je ukljeto, buras. Gori kuća! Kuća! Šta, bolan, gori, šta gori, bolan? Kuća izgorila skoro, zapalila se grom. Kako, bolan? Ajoj. Buras. Neka nas ode, buraz, onda nećemo se više nisati odavde. Sklanjaj se, Rajko, bježi odavde! Ma, pusti njega. Ja, brate, pa šta je ovo? Aj, Tine!